Nalazimo se, gospodine Nikoliću, ovde u ulici Kragujevački oktobar, gde se nastavljaju radovi na zameni dotrajale vodovodne mreže. Pa evo odmah na početku pitanje. Znamo da je ovo vrlo zahtevan, obiman posao. Vi to radite strpljivo, svojom dinamikom. Kako ide? Pa evo, ovoj ulici, dužina ulice Kragujevački oktobar je nekde oko 360 metara. Nama je preostalo još stotinak metara da završimo radove. Ova ulica je iz programa KFE-a, znači jednostavno i tu imamo neke rokove i žurimo da završimo. Istovremeno, već ste imali priliku da posetite ulicu Tanasko Rajić, čija je dužina nešto preko 500 metara i tamo smo pri kraju, znači možda još nekih stotinak metara. Znači evo, dva gradilišta imamo istovremeno. Ide to, čini mi se, zadovoljavajućim nekim tempom, s obzirom da stalno potenciram, nemamo dovoljno fizičkih radnika, niti imamo mogućnost, što se tiče zakona, da zaposlimo nove ljude. To je prava šteta. U ovo vreme smo obično imali 15-ak fizičkih radnika više i posao je išao mnogo brže. Ali sada je uzalo da se žalimo, kažem, evo, i uprkos tim problemima što se tiče fizičke radne snage, uspevamo da neke naše godišnje planove ispunimo.